da. Ovo su balkanske prevare. Maši Gledali ste u prethodnoj epizodi. Marica Milenković nas je pozvala da proverimo njenog supruga, jer je pre tri nedelje dobila SMS od maloletne Sonje Dragomirović, koju je njen muž Damir navodno silovao. Želela je da saznamo ko govori istinu, ta devojka ili njen muž. Iako smo na početku bili uvereni da je to nameštaljka, Damirovo ponašanje nije bilo sumljivo. Međutim, par dana kasnije, našao se sa Sonjom u kamenolomu i fizički je napao. A onda je stigla još jedna poruka. On još jednu devojku silovo, ja ne znam šta ću da radim, ubit ću. Odlučili smo da posetimo Damira narednog dana i ispitamo ga na licu mesta. Šesti dan praćenja. Halo mama, ajde, evo da ti ja i pa, doći ću, nemoj da me nerviraš i ti još, dosta mi je svega ovoga, Te iste večeri vidimo Maricu kako razgovara sa majkom. Kakvi lekovi, donit ću ti kad budem došao, nemoj da si dosadna. Dolazim, rekli su mi da ga sačekam, da mu se javim i da porazgovaram još nešto s njime šta imam i doći ću. Ajde, ajde, izgleda da ide. Čula sam kapiju. Ajde, vidimo se bez brige, ništa ne brini. A evo i Damira koji stiže sa posla. Ćao. Šta ćao? Šta si ljuta? Šta sam ljuta, još me pitaš? Evo ti pa čitaj, gospodine. Pročitaj poruku i ništa me ne pitaj. Ja da zovem. Ko si ti? Ko si ti da mi šalješ poruke? Ma, ti si jedno d***e bezobrazno. Slušaj ti. Ma, samo kad se bude našo dukeo jedno. D***o jedno. K***o. Ma, odakle si imala smelost da šalješ? Zaista je dobar glumac. Svaka mu čast. Tako bi reagovao čovjek koji je zaista nepravedno optužen. Jedna poruka je slučajnost, a dve su već istina. Jadna Marica. Ovo joj je uništilo poverenje. O Bože. Nemoj. Šta nemoj, zboli se od mene. Nemoj da vidiš. Poratit ćeš mi za ovo. Slušaj, da ja tebi sad kažem, ja i ti kraj, ja sam spakao stvari, ja odo kod moj. Ide, ide i kraj, ja i ti smo završili. Doviđenja, nema šta više s tobom da diskujem, dosta mi je tvojih poruka i tvojih laž. Ništa, skloni se, ne pipaj me, ne dodiruj me, ne mogu da te gledam više. Skloni se od mene. Odo ja. Pa stani. Neću, odo. Ako i treba da ode kod majke i da se udalji od njega, tako je bolje za sve, a i za našu istragu. Alo, Marice. Gde si? Pa nije ništa istina, majko mu. Ajde, ako me voliš, ti se vrati.
Međutim, nakon što je Marica otišla, dogodilo se nešto strašno. Pogledaj. Sale, je sve u redu? Sve okej, okay. Sve okej. Okay. Ja znam celu situaciju. O čemu se radi sa tobom? Odakle li znam tu situaciju? Znam sve. Vaša žena je bila kod nas na razgovor. Ti znaš emisiju Balkanske prevare. Sale, je sve u redu? Sve okej. Okay. Sve okej. Okay. Ovo je takođe naš detektiv Milan. On je isto upoznat. Kad je bila moja supruga kod nas? Ona je bila pre neki dan kod nas i ja sam upoznat sa celim slučajem. Evo i mi, ja i Milan znamo i mi već vas pratimo odavno. Evo vidite ovaj deo ovde. Mi smo tu postavili kamere. Pošto smo mi prijatelji detektivi. Znate sigurno za emisiju Balkanske prevare? Da, da, čuo sam. Znate za Karamelu? Da. Ja me znaš sad? Jel gledaš te emisije? Gledam. Znaš me? Pa da, ali nije mi jasno kako... Vaša žena je bila kod nas u kancelariji pre neki dan. Ispričala nam je ceo događaj. Vezan za Sonju i za sve. I mi već vas pratimo, već određeno vreme. Znači ta mi smo postavili ovde kamere, tako da znamo sve šta se dešava u sobi i pratili smo vas ovih dana. Tako da sam ja upoznat sa celim slučajem. I nema razloga uopšte da se nervirate i da pokušavate tako nešto. Iskreno mi recite, ali najiskrenije, znači da li ste vi stvarno silovali tu devojku? Ne, ne, nisam. Nisam. Žena me ostavila zbog nje. Zbog nje? Otišla je. Zbog nje? Da. Nemojte ništa da brinete. Pa znam, kako se to mi nije jasno kako ste... Šta vam nije jasno?
Kako ste saznali za to? Pa rekao sam vam, vaša žena je bila pre neki dan, smo obavili razgovor. Karamela je pričao, razgovarao je sa njom. Obavili smo razgovor i rekao sam vam, znači pratimo vas par dana. Gledali ste sigurno emisije Balkanske prevare. Jel verujete u te emisije? A verujem. Ali znam da žena neće ona da dođe. Neće se vratiti. Ajde, smiri se, bit će sve u redu. Samo nemoj da se nerviraš i ovo što si večeras pokušao, znači sa pištoljem, ovo ti je glupo. Pokušao ću ja opet ako ona ne dođe. Jer ako si u pravu, nema razloga da dižeš ruku na sebi. Nisam s njom. Nema razloga da dižeš ruke, šta da ja nisam bio tu? Ona laže. Jesi imao nešto sa tom delom? Ne, nisam, imao sam samo neku kratku vezu, ništa više. Ništa više od toga? Ne. Ništa. I to je gotovo, više nema. Nema razloga da se sekiraš ili da radiš neke nepotrebne stvari, naročito to da dižeš ruku na sebe. To nema nikakvi razlog da se radi. Znači to ti je večeras bilo, šta da ja nisam bio večeras tu, šta bi se desilo? A bolje da se desilo. Nemoj, pa nije. Evo vidjet ćeš da sam ja na kraju pravo. Ti znaš da naša ekipa detektivska i emisija Balkanske prevare uvek na kraju dokažu šta je istina, šta nije. Znam, ali meni nema života bez moje Marice. Ajde, smiri se, vratit će se tvoj Marica, ne šta ti. Nemoj da bez veze pričamo, vratit će se on. Bićete ponovo zajedno. U to sam siguran, evo kad ti ja kažem. Znači 100%. Znam da si pošten čovek i da imao si tu neku grešku, ali nije to sad. A to je bilo samo prolazno, ništa više. A šta ti je, nemoj da radiš, mislim, svi smo mi kroz to prošli, jel tako? Evo i Milan, na primjer, jel tako Milan? Tako je. Ali znam... Nema razloga za tim. Evo vidjet ćeš da sam ja na kraju, da ću ja biti na kraju pravo. I na kraju mi, ako dokažem, duguješ mi kafu. Daću i ručak, samo da mi se vrati. Vratit će se. Slušaj, Milan i ja ćemo otići sutra da pronađemo te devojke. Da vidimo gde su, šta su i malo da porazgovaramo s njima. Pa ćemo vidjeti posle da javimo Karameli i Peđi. Da vidimo kako ćemo i šta ćemo dalje. Da vidimo malo kakve su te devojke. Znači, gde se kreću, šta rade. Ta devojka šta mi napravi. S kim se druže. Ti zato u buduće pazi, mora da paziš s kim se viđeš, s kim razgovaraš. Vidjet ćeš da će biti sve okej. Jedino, znaš šta, ovo oružje kod mene što se nalazi, ja sad to ne mogu da ti vratim. U ovom trenutku kod tebe ne može da stoji. Pa ću ja malo to da pozivim, pa ćemo onda vidjeti da ti vratim to. A znači vratit će ti mi oružje? Sigurno. Ali u ovom trenutku sad ne možeš da nosiš oružje radi tvoje bezbednosti i... Obećajte mi nešto, suprugu, da li možete da mi vratite? Vidjet ću. Da li možete da razgovarate sa njom da se vrati kući? Ja sam ti rekao, vidjet ćeš, bit će sve u redu. Ko može? Ali puno... Evo ruke. Pozdrav. Pošto je Damir bio očigledno veoma potresen, nije ga mnogo uzbudila činjenica da se naše kamere nalaze u kući. Nakon svega što smo čuli i videli, odlučili smo da treba ispitati te dve devojke. Zato su naši detektivi već narednog dana počeli da prate Sonju Dragomirović. Evo gde ona stanuje. Sedmi dan praćenja. Gde li idu oni tamo sada? Sad ćemo mi da proverimo kroz tih protiv. Dan kasnije vidimo je kako se šećka u blizini školskog dvorišta sa jednom prijateljicom. Uskoro ćemo saznati da li Sonja možda ima dva telefona. Thank you.
Sada ćemo da pozovemo drugi broj sa koga je stigla poruka. Željko mi treba. Izvini, Turešu, to je Anastasija. Izvini, Anastasija. To je ona definitivno. Ali sad je znamo ime. Beže da tli, idi ona za sebe. Jasno je da je Anastasija poslala onu drugu poruku. Ali zašto? O čemu se ovde radi? Pa vidim da idu, vozi nazad, brate. Idem, on je nazad, ne znam, doće da provale u p***u. Idemo lagano. Ja neće provale, nisu one modne zvezde, brate, da misle da ih neko špionira, brate. Samo skreni tu negde, neka prođe, evo ulicu. Ja, evo ovde ću. Parkeve, parkeve. Krenem. Ubrzo smo došli na genijalnu ideju i poslali Saleta u Anastasijinu kuću. Koji je to dokaz i šta se dalje desilo? Ubrzo ćete videti. Unikite u kuću. Dobro veče. Dobro veče, unikite u kuću, slobodno. Dobro veče, ja sam iz nevladine organizacije za zaštitu žena. Radimo neku anketu. Pa mi treba Anastazija. Ja sam. Ajde da vidimo, da čujemo. Reci mi, mogu da sednem? Slobodno, slobodno. Hvala. Recite mi, molim vas, lepo vam je ovde, prvo da znate. Da. Recite mi, molim vas, samo Anastazija. Da. Iskreno, reci mi, da li ste nekada bili silovani? Kako silovan? Kako silovan? Polako, polako, gospodine, polako. Pa kako ja to ne znam ništa? Ne. Polako. Polako. Odakle vam to? Ne. Sine, nemoj, molim te. Niko me nije silo. Molim te, sine, to nemoj da čujem. To ta man posla. Jel, pazi, da ti kažem, znaš slučaj s Damirom? Koji slučaj? Vidi da ti kažem, znači, Damir je u policiji priznao sve u slučaju silovanja. Joj! Ne, tata, niko me nije silovao. Sigurno! Nego? O čemu se radi, slobodno? Slobodno, slobodno pričaj, nema šta da se sad sustižeš. To je bilo zezanje, Sonja je izmislila... Polako, sedite, gospodine, smirite se. A kako da... Kako... Sedite se da čujemo, to je da čujemo o čemu se radi. Pričaj. Prvo. To je bio Sonjin plan. Sonjin plan? Da. Kakav plan, o čemu? Ona je htjela da rastavi Damira njegovu suprugu. Pa sam se tebom mešao. To su bile poruke. Poruke. Zato, kakve poruke? Poslala je poruku njegove ženi. Ma zato ću ja tebi da zabranim i telefon i sve. Neće da može više tako kod mene. Ne! Ne, nemojte da se nervirate. Gospodine, čisto pričamo ovako. Pa vidi, tu nečega ima. Tu nečega ima. Kakav njezin plan? Objasni mi kakav njezin plan. Šta je to bilo? Zbog čega? Zašto je došlo do toga? Mene to interesuje. Otac sam ti i hoću ispred čoveka da mi ispriča sve. Molim! Nemoj da gledaš u mene, hoću da mi ispriča sve. Imam Sonjin dokaz. Sonjin dokaz? Dalje? Pokazat ću vam ga. Dobro. Jeste vi znali za to? Otkud? Sad prvi put čujem. Prvi put čujem. Pa molim vas, znate mi kako se osjećam sad? Dobro, bit će sve u redu, samo da vidimo. Pa to je moja jedina čerka. Za nju se muči. Au, sine. Ovo neće da prođe tako. Anastazija,
Anastazija, samo da ti kažem, nemoj da lažeš, jer svako optuživanje nevinog čovjeka može da, za to možeš da odgovaraš krivično. Samo da znaš. Jesi čula? Jesam. Evo. Koji je to dokaz i šta se dalje desilo? Ubrzo ćemo videti. Marice, dobroveče. Dobroveče. Izvinite, ja sam morao da uključim. Da, ja sam morao da uključim touchpad. Dobroveče, ovdje smo se našli da vam pokažemo par snimaka koje imamo. Dobro. Pogledajte sada samo malo dok ne krene. Da. Gledajte sada ovako. Prvi snimak, Marice. Pogledajte ovdje na prvom snimku šta se dešava. Vaš suprug, Damir, je pokušao da se ubije. O Bože, zašto je to uradio zbog kurve? Znate šta? Da vam kažem, on je... Nije se povredio, ništa mu nije. Ništa mu nije. Ništa mu nije, detektiv je video to. Naravno, isprečili su, pošto smo rekli da su detektivi dobro. Ispred vaše kuće. Dobro. Tako da nemate razloga zaista dobro. Da brinete. Ali očigledno je u... Pa, vidjet ćete šta se dešava dalji tok. Sljedeći snimak, Dragana. Evo ja ću sad vi ne znate, ali ova devojka se zove Anastasija. Da. To je devojka koja vam je poslala onu drugu poruku. Kada sam javila Goranu, sam dobila još jednu poruku. To je devojka koja vam je poslala drugu poruku. Ta devojka je zapravo prijateljica devojke koja se zove Sonja, koja vam je poslala prvu poruku. Da ne ku... Pa mi ne bih tako da kažemo, ali ja to je moram. Vaše... Pa dobro, okej. Okay. Evo imamo jedan snimak koji je naš detektiv, dugo smo razmišljali kako da uopšte dođemo do Anastasije. I uopšte da. Bilo kakve priče sa njom, da. Tako da smo uspeli da detektiv naš uđe u civilu. Kao anketar u stvari, da, i razgovara. I razgovara sa Anastasijom i sada ja ću da učutim, da saslušate da lepo precizno šta dobro. Je Anastasija rekla. Dobro. Dakle, čućete Anastasijino priznanje. To je bio Sonjin plan. Sonjin plan? Kakav plan, u čemu? Ona je htjela da rastavi Damira i njegov suprug. Jo, hvalim te Bože, kad se neko našao da ga spase. Jo, glupandar, ja sam mislila celog života sam ja glupa i sve. On je glup ispao. Pa najvanje. Najvanje, prostak najvanje. Jedan. Pa ja ne bih tako rekao, ali najvanje hvala ispao. Hvala toj devojci, gdje je ona? Možete da je dovedete? Samo malo, oni su, Anastasija i njen otac su u kolima. Otac je tu. Da, i otac je došao. Evo tu su naravno. Da. Pogledajte hvala sada. Je. Tu su blizu nas, tako da... Blizu nas. Da. Idemo sada. Marice, pošto smo direktno spojeni sa kućom i sa kamerom koja je tamo postavljena, da vidimo što se tamo dešava. I znači, ljubav je otišla, terasija. Ko je ovo? Molim, to ona od b***lja. Da. Ona kod mene u kući da pije piće. Sonja. Idemo tamo, idemo, molim vas. On je nju sigurno pozvao, on zna. Znate da on zna da su kamere postavljene? Marice, polako, zato što on to zna. Nije mi trebalo mnogo posle oni silni poruka koje si mi ti slala. Da sam te silo. Znam, ljubavi, ali tvoja ženica je tvrd orah. Razumete, on je nju namjerno pozvao, ali čekajte, ja sam želeo do kraja da odem u tu priču, da razotkrijemo, da li ali želite... Ali pogledajte, jo, ne mogu tu da podnese. Zna, Marice, ali on zna za to... Vodite me da je ubijem. Hoćete da odemo, pošto smo već ovdje ispred kuće... Hoću odmah,
odmah, vodite me, pa pitajte, ajde. Sonju, ajde, da pitam šta traži kod mene u kući. Ali moje piće, morate da znate, Marice, da gospodin Damir, vaš suprug, zna za kameru i u saradnji sa da. Nama je pozvao znam, Sonju da dođe. Ali ne mogu da je smislim šta će ona. Znam da ne možete da je smislite, ali je Damir pozvao u dogovoru sa nama. U redu je, u redu. Zato vam kažem, polako, nemate potrebe da se kirate. U redu, u redu. Okay, evo, idemo. Smirit ću se, evo, ajde. Smirit ću se, ajde. Idemo. Idemo, Dragana, sad okrenemo samo Peđu i da kažemo da sa detektivima da. Budu ispred. Anastasija bi trebalo da ostane sa ocem u kolima, pa ćemo neka je pozvati. Neka ostane ona, pa tu su detektivi ispred i ajde. Čekaj, kako šta hoćemo? Čekaj da te pitam, Sonja, da te pitam. Da me pitate, reci, nemate šta da me pitate. Kako nema šta da me pitate, čekaj. Ti si me ovo namestio. Čekaj. A sam izvedio ja na rasti. Stavit ćeš te. Ti si pisala, gledaj. Čekaj. To je moj muž, ti si mi sve te namestio. Pa zašto si pisala poruku, čekaj njegove ženi. Ja si očekivala, ej. Pustite me. Pustite me. Gde ćeš ugnjavit ćeš da ženo vidi kolika si? Stavi ga! On je moj čovjek, bre! Pa gde ćeš ti? Strašit ću te, bre! Čekaj, ja da ti pokazam! Čekaj, pa naravno, stani, jesi pisala poruku, zašto si slala te silovo? Pa što tražiš onda ako te silovo, što tražiš njega kući? Pa što tražiš onda? Da mi razoriš brak! Čajko da mi uzneš, ti te sramota, bre! Jer znaju roditelji šta radiš ti? I s kime da si sa oženjenim čovekom? Nije da je oženjen! Evo vidi sad. Nije rekao da je oženjen. Ne laži! Si mu slala poruke da te si ovo sram te bio. Slala si poruke, jesi. Kako ne znate, pa jeste vi njoj poslali poruku, rekli ste je vaš muž je mene silovao. Tako u poruka glasi, tako. Jesi ti Sonja? Jesam. Jesi, pa naravno, smo te pratili, znamo si Sonja. Proverili smo. Čekaj, stani, je li on silovo vas ili ja si nije silovao? Jeste. Silovo? Da, pa kako si ti ovolika silovala si, on te silovo, ovolitski čovek te silovo, majke ti. Silovo je bilo. Pa daj, nemoj, molim te. Ne laži. Zašto ne priznaš da to uopšte nije silovo? Ne laži, nego si dobrovoljno spavala. Spavala dobrovoljno, Marice, laže. Laže. Silovao me. Samo vam život upropašćavala. Pa dobro, ako vas je silovo, šta ćete onda ovde večeras? Jel vas silovo i večeras? Ja ste namamio me, silovao. Namamio te. I večeras ste silovali. Samo je došće. Aha. Vidjet ćemo ko je koga namamio. Šta je ovo, Sonja? Nećeš da ga imaš, da znaš. Sonja, s***. Nećeš ti da ga imaš. Ne, doću. Ne, doću. Baš nećeš. Ti u moju kuću duđeš, duzneš mog čoveka, a čekaj da te uđem, bre, čepu! Koga da uđeš? Tebe! Koga? U jednu! Ne mi rasturi brak! Čekaj, Sanja, Sonja, jel tako, Sonja, ne Sanja, jel da? Jel ovo tvoj dnevnik? Da, to je moj dnevnik. Šta si pošla, gde si pošla, gde si pošla? Gde si pošla po dnevnik? Gde si pošla? Po dnevnik, jel tako? Kako se zove dnevnik? Kako se zove dnevnik? Dnevnik se zove san i stvarnost jedne ljubavi. E, pogledaj ovako. Ovo se ti lepila, jer tako, jer to tvoja bolesna mašta se trudna sa njim. Čitaj gore, ne kurva duke. Samo malo. Pogledaj ovako, dušo moja. Srela sam te jednog kišovitog dana, šeputo si mi na ramenu. Volela sam tvoj miris krme kada me nahraniš. Volela sam svaku venu na tvom mišku. Tvoja velika jaja volim svaki put kada mi ponudiš. To si ti pisala u dnevniku. Jesi, pisala si to. Pa si onda rekla ovako, tvoja žena me nervira, ja sam pokušala da je ubijem jednog dana, ali nisam htela
čekaj, jednog dana, ali sam je prosula na glavu punu šerpu vrele vode. Sada ti otkrivam. A to si ti bila, k***o jedna, dajte mi da je uvijem, do čoravi. Sram ti bio. Čekaj, Marice, da vam kažem, kaže ovako, ostavi majmunicu i nakazu. Sanjam te noćima, ja svojim majmunica, sedanima. Pogledaj se, majmunica jedna, na što ličiš? Da li, kaže, misliš na mene kao na tog Skota kad si sa njom? I onda pazite, kaže ovako, kažu da se druga žena ceo život voli, kažu da za drugom ženom srce više boli, javi mi se kad poželiš drugi put da me ženiš, javi mi se kad poželiš drugi put da se ženiš. Uženit ću ja tebe, uženit ću te ja, mrtvu da znaš. Majke će se žali za tobom. Sonja, evo ti ovaj dnevnik, ovo tebi pripada. Znam ko je to uradio. Ko je to uradio? Marice, a vi gospodine, šta imate da kažete? Pa evo sad je došlo da se vidi. Delo na videlo da izađe. Pa čekajte, ona je pisala da ste vi ovaj... Bili u vezi s njome, da. Pa da si je silo... Pa čekajte, vi ste rekli supruzi da ste bili u ovoj, priznali ste. Pa da, nije mi verovala. Pa kako ti verujem poslije ovo... Ne, ali ste dobrovoljno bili sa njom, a pritom je ona pisala njoj da je silovana bila sa vaše strane. Ne, evo. Znači dobrovoljno bila, ja? Dobrovoljno. Da, dobro, to vam verujem da je dobrovoljno bila, ali... Da li imaš s njome nešto? Sigurno. Zašto? Ali kako, čekajte, pa šta ćete sa njom, zašto ste zvali? A zašto je sada tu, Sonja? Kako si to zvali? Ja sam nju pozvao telefon. Dobro. Tu sam sve. Dobro. Da bi se supruga uverila. Aha. A ako si ti znao da ću ja da dođem? Pa ja znam da ćeš ti da dođem. Znači ona nije mogla da... Vi ste namjerno, znači, htjeli da inscenirate da dođe supruga. Ali niste znali da smo mi tu? Ne, ne. Ja sam angažovala ljude da se otkrije jednom to. Evo, dosta mi je tvojih laži bilo. Reste vi meni sada... Kako je mi je drugarica koja je moj dnevnik daje karamele, ja sam je dala da prepiše pesme. Zašto je to uradila? Nije mi drugarica. Pa ne znam, imaš... Zašto je dala drugome moj dnevnik? Imaćeš priliku posle da je pitaš samo to, pa... Pa ne želim da je vidim. Verovatno će ti objasniti zašto. Kako si... Zašto je to uradila? Zašto je to uradila drugima? Ali možeš ti da se zapitaš kako si ti drugarica kada si uradila sa njom ono što si uradila? Ti najbolje znaš šta si uradila sa njom. Jeli bre? Ubiću te! Ma šta pričaš za moju čerku, si ti normalna bre? Alo! Alo! Pa ja sam tu krivo! Pa ja sam tu krivo! Alo! Pa ja sam nju hranio bre! Zašto ti to uradila? Pa ti što mareći djeli bre? Alo! Zašto? Kome ti pretiš za moje čerke, bre? Alo, bre! Ubiću je! Alo, pa ja ću te zadržati za moje djete, bre! Alo, bre! Alo! Zašto si vizdala? Pa ti se mare ti njeli sada! Zašto? Nisi trebala da šalješ poruke. Ne boj se ti, čerko, tu je tata tvoj, ne boj se ti. Ne boj se ti, čerko moja. Ti znaš da ja volim, zašto si vizdala? Ne da čujem više, ne da čujem više! Zašto si vizdala? Zašto ti? Zašto kad si mi bila drugarica? Zašto? Šta ne uradim sad? Šta ne uradim? Jer što Mareli udjelim? Slušaj ti malo! Zašto si to uradila? Dala sam ti dnevnik da prepišeš pesmu. Zašto si to uradila? Zašto? Zašto? Slušaj ti malo! Ako su tvoji Austri i rade tamo, slušaj ti mene. Zabranjujem ti da svaki kontakt imaš sa mojom čerkom. Neću da te vidim ni poruke, ni telefonom, ni pismeno, ni usmeno. Neću da te vidim više sa njom. Jel ti jasno? Zapamti što sam ti rekao. Gospodine, ajde smirite se. Molim vas. Pa kako da se smirim? Znam da mi nije prijatno i meni je pričao pa drugo da razori. Da se pakuješ u ovog momenta i nakon da te ne vidim. Ne vidiš šta mi radi? Da ti jasno? Izlazi mi nakon, isključi odmah. Dok ti nisam ubio. Neću samo ovako završi. Izlazi mi da te ne ubije. Pa šta će da se završi, hoćeš još neku poruku da napišu? Pa neću da napišeš još jednu poruku. Da. Ma šta da se smiri, kako da se smiri? Znam, a kako je taj radio? Pa i njoj napravila. I Marici je mučio za to dete. I Marici haos napravila. Ovo je propast, ljudi. Bolje te po njega, bolje. Moj čovjek silo, isto. Pisala je poruke. Znaj, što moja šta napravi. Katastrofa. Dobro je jedna, nemojte se nervirati. Pa kako da se ne mogu da se smiri? Ajde, zašta je, idite, smirite se. Vodite dete kući, smirite se. Idemo mi, sine, kući. Da se ja malo opustim, ne mogu više. Šta ne radimo? Šta ne radimo? Izvinite, nisam žela. Hvala ti, Anastasija, pa ćemo se videti. Ajde, doviđenja. Ali ne daj Bože u ovom okolosti. Doviđenja, izvinite. Da. Bolje, ne znam šta će li uraditi.
Ne znam, samo da mi dete još nešto poruku pošalje. Ne znam. Više ne dira se. E, vidim ja da je gazi. Da je gazi. Doviđenja, prijatno. Ajde, Anastasija, idemo kući. Ajde, sinja. Ne znam. Ljudi, sve češće i češće ostajem bez teksta. Isto i ja. Sa mnom je slučaj s tobom, Dragana. Mislim, da, sad trenutno stvarno nemam ni jednu reč koju bi mogla kažem. Ne znam, gospođo, ja bih zaista da se pozdravimo, suprug je tu, jel tako vi ste odlučili? Jeste, tu je. Dođite, Damire, dođite, Damire. Stanemo i sve, ipak dugo godina smo u braku, voleli smo se. Dobro. Evo, dao je reč i vama i meni da to neće se ponovi. Pa je to došlo do malog nešta. Mnogo gore ste mogli da prođete, verujte mi. Da. Verujte mi. Aj, dobro, svi grešimo. Eto da ti bude škola za u buduće da znaš kako se ponašaš. Čuvajte vašu suprugu. I ne smo u latnicama da se vataš, stidi se. Čuvajte, zaista, čuvajte ono što vredi i što imate kod kuće. Ne tražite preko hleba pogaču. Vama hvala puno. Nema na čemu. Na saradnji. Prijatno, Marice. Što ste mi izašli u susret. Što ste potili. A sad vam je smešno, Damire. Dobro, dobro, Damire. Ste mi pomogli. Pazite što radite, Damire, pamet u glavu. Hvala vam još jednom na svemu. Nema na čemu. Drago mi je da ste mi izašli u susret. Nama je drago da ste uspjeli da otkrijete istinu. Ma da nije vas ništa ne bi uradila. Prijatno, Damire. Hvala vam još jednom, celoj ekipi. Budite mi pozdravljeni. Damire, pamet u glavu. Prolaz, navratite, šta da vam kažem. Hvala vam, doviđenja, prijatno. Budemo sve najbolji i da nemate više ovakve situacije. Da, imat će ih uvek. Nažalost, prijatno, sreći put. Prijatno. Damire, nemoj tu.